Veliki pozdrav svima, ljudi, došli novi videoklip na mom YouTube kanalu. U današnjem videoklipu za vas imam još jednu veoma zanimljivu temu, a ta tema glasi da li je potrebna oprema za snimanje na YouTube, to jest da li je potrebna veoma skupa oprema za snimanje na YouTube. Oprema za snimanje na YouTube vam je potrebna, ali ne veoma skupa. Na primjer, ako ste YouTuber, na primjer, koji je tek počeo sa snimanjem na YouTube, nije vam potrebna neka skupa oprema poput kamere Canon 3D ili ti mikrofona BM800. Vi ste tek počeli sa snimanjem na YouTube i možda vam to snimanje dosledi za jedno mjesec dana i onda vam ta sva oprema skuplja prašinu u vašem regalu ili nekim kutijama i tako dalje. Na početku snimanja na YouTube najvažnije vam je trud i motivacija, znači da se trudite pre svega da editujete zvuk, pošto će vam zvuk logično biti veoma loše, ćete imati neki loši mikrofon pa ćete zvuk poboljšavati u Audacity-u. Na taj način se vi više trudite i više editovanje i tako se vaše vrednost prave beleže kako biste vi to radili iz ljubavi zato što to volite, a ne zbog para, subscribera ili pregleda. Oprema će doći vremenom, znači kako vi budete rasli, kako vam budu rasli subscriberi, kako vi budete rasli kao YouTuber, kako budete znali sve o editovanju, vi možete tada imati dobru opremu. Znači svi ovi YouTuberi koji sada su baš jaki, imaju dosta subscribera, imaju baš dobru opremu i vi im zavidite. I oni su prošli kroz isto to što i vi danas prolazite, a to je loša oprema, šuštanje mikrofona i tako dalje. Ali oni su se trudili, editovali i došli su do tu gdje jesu. I sada oni imaju tako dobru opremu, ali što sada oni to što rade, njima je to sada profesionalno, a vama je to sada trenutno iz hobija. Znači njima je profesionalno iz vida što oni od toga zarađuju. I sada imaju neki određeni broj subscribera. Na primjer, Munđi ima skoro 1 milion subscribera i njega prate ljudi iz različitih zemalja, Bosne, Hrvatske, Crne Gore, Srbije i tako dalje. I sada on svoj kanal mora da dići na određeni kvalitet, to jest da mu kvalitet videa bude veoma dobar i zavidan jer ga prati velik broj ljudi. I mora se više truditi nego na početku. Znači on se dalje trudi, edituje po 3-4 sata, bez obzira što ima odličan mikrofon i odličnu kameru. Ali kada je počinio da snima, on nije imao najbolju opremu, imao je neki najobičniji mikrofon. Kada sam ja počeo da snimam na YouTube, ja sam imao najobičniji mikrofon, a to je Hama CS461 koji je kupen u Tehnomaniji po ceni od 600 dinara i to je desktop mikrofon. Kameru koristio sam telefon koji ima 8 megapiksela, zadnja kamera mu ide. Znači nemojte žaliti, to jest nemojte da se žalite ako vam, na primjer, telefon ne snima u 60 fps-a i ako vam mikrofon šišti, jer ako se vi budete trudili, ako budete dovoljno editovali, ljudi će prepoznati vaš kvalitet videa, a ako su im videi zanimljivi, ljudi će to prepoznati i vi ćete bukvalno uspjeti i tada će doći oprema samo od sebe. Javljat će vam se sponzori, vi ćete morati da kupujete sami opremu jer će vas pratiti više ljudi, možete da podignete kanal na veći nivo, kao što sam već rekao, kao što to radio Muđa i tako dalje. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se video ostavite like, share, subscribe za još ovakvih klipova. Mi se idemo u sljedećem klipu i uskoro snimam setup tu da ću vam predstaviti moju opremu za snimanje i sa čime ja snimam na YouTube. Ljudi, veliki pozdrav, hvala na podršci, peace out.